imaju? Umetnost ne može čekati. Pokaži, Lana. Cool, nije loše. A šta drugi imaju? Jesi li video Lanin crtež? Ovo je moj plan. Menjam i to je to. A Mike, šta ti imaš? Opet prazno. Šta si radio sve vreme? Ne razumem. To nije moj crtež. Lili? Jesi ga ti uzela? Pa, nije nešto. Izvini, Majka, nisam znala da je tvoj. Pažnja, pobedio je. Mike, čestitam na smrdljivo ribi. Joj, stvarno jako smrdi. Mike, imam ideju. Uzmi Brenner. Možeš je spremiti. Wow, to je genijalna ideja, Lana. Tako si pametna. Hej, zašto nema vatre? Ups. Izvini. Mike, skloni vatru od mene. Strašno. Jesi normalan? Hteo sam ispeći ribu, a ne tebe. Uspeo sam. Hvala još jednom, Lana. Sad ću je probati. Lana, hajde sa mnom. Imam i još jednu ideju. Povrće. Hajde da ukrasimo jelo paradajzom i salatom. Izgledat će još bolje. Svaka čast.